Ljudi me pitaju gde sam i kako sam dobio dobro vaspitanje. Pa svi mi znamo i svima nama je poznato da vaspitanje ide od kuće. Dakle, moja majka me vaspitavala tako kakav jesam i tako želim da ostanem. Dakle, ja ne želim da se menjam. Znači, baš tako kakav jesam. Želim da budem uvijek veseo, radostan, da svima vama pružim zadovoljstvo koliko je to u moje moći, da vas nasmejem, a naravno kada su radovi da vam pomognem, to je moja dužnost, tad smatram da ću imati ja više uspeha, sreće i radosti. Dakle, svi zajedno, kolektivno, ne samo ja. Dakle, ne postojim i ne živim samo ja, već svi mi, pa živeli, svi meni, vi, puno sreće i veselja.